Na prostoru Gimnazijskoj ulici u subotu 30. augusta sa početkom u 14 časova održat će se 31. jubilarno takmičenje u kuvanju riblje čorbe, Zlatni Kotlić. Ovo je ujedno i sedma memorialna manifestacija posvećena proslavljenom majstoru ribljih specialiteta Đuli Farkašu Farkiju. Od davne 1983. godine, znači naši građani će ponovo imati priliku da se manifestacija vrati na mesto gde je i započela svoju tradiciju. Ono što je za ovu godinu izuzetno bitno i značajno da će svaki građanin koji dođe na, na manifestaciju moći da proba i degustira čorbu od kuvara, znači bez ikakve nadoknade i da će ujedno dati svoje mišljenje o takmičenju. Nagrade su prvo, drugo, treće mesto su pehari i prvo mesto je Zlatibor za dve osobe sedam dana. Prvo takmičenje u kuvanju riblje čorbe organizovano je davne 1983. godine i od tada je zlatni kotlić postao tradicionalna manifestacija